Mi smo čuda pravili sa folklorom. Bito je Bata Grbić. Ja sam vodio orkestar i bio solista. Tako sam ja posle toga 4 godine ostao u Americi. I to je moja priča o Ugandi i o Vuj Kuj. Jedan prst mi je spasao život i hvala tom čovjeku koji mi je učio. Što vam je rekao, da, evo, ovo je jedna od tih slika, u stvari, iz Njujorka. Da. Vi ste osvojili i Ameriku. Kako ste došli do Kissingera? Kissingera sam došao na nekom brodu. Bilo je nedeljno između ostrva. Brod nekakav i onda imao sam rođaka koji je bio da li ambasador ili savjetnik ambasade. Ajde, kaže, nađi harmonikaša nekog da svira ovo našu muziku. I ja sam svirao, vidim Kissinger. Ja počem da mu sviram, sedi s nama, kak' i ne moraš sviraš. Lepo se mi napio ovo viskija. Međutim, ništa ja to nisam iskoristio. Meni to bila trenutno zadovoljstvo da pričam mojim roditeljima kako sam svirao Kissingeru. Nikom posle toga to nije ni verovao i to je to. Pa sam svirao sa Lujem Strongom ovde kada je bio u Beogradu, pa i tamo. Snimio sam ploče sa njihovim džezistima. Sve šta sam ja radio... A šta je, šta kaže, šta vam je rekao, ajde prvo, Kissinger, šta, o čemu je pričao s vama? Kissinger jednu stvar o politici nije pričao. Niti je pričao o Srbima, niti o komunizmu, ni o čemu. On samo kaže, znate šta, ja volim obične ljude, oni nisu toliko učeni da bi naopako rosnođivali. I pričali gluposti. Vidi kako se fino vozimo. Eto, to je priča. Šta god kreneš u policiji, apsolutno van protokola njih to je razgovorio. A drugo, ja sam sklonjen odmah. Nisam ja bio u toj klasi. Da, a Armstrong? Roy Armstrong je samo se cereko. Uzao moju violinu da svira, kaže, ja sviram violinu kao ti trubu. Reko, to znaš da ne znaš, kaže, jest. Bilo je, doživlja u ovom životokolu, sad je popularna jedna slika sa Zvonkom Bogdanom, ko nas je slikao, ne znam, vidim da je hit na Facebooku, u Brislu. To je bilo jedno iznenađenje, moram pohvalno da kažem nešto o Zvonku Bogdanu. Zvonko Bogdan je hteo da bude glumac prvo. Ali sticajem okolnosti završio kao pevač i to na Kalemegdanskoj tvrđavi prvo, pa posao Unionu. I ja, svi smo smatrali da su te doviđanske pesme do njega, dosta mlitave, simpatične, lepe, obojene koloritom Vojvodine i tako. Međutim, on je od toga, pošto on bio i glumac pomalo, od toga je napravio performans neverovatan. On je više deklamao nego što je pevao, ali to je toliko ubedljivo da ja mogu da kažem da je jedan od najpopularnijih narodnih pevača među znalcima muzike u Evropi. Zvonko Bogdan. Izuzetno pametan i odmoren čovjek i sećam se tih. Doveli su mu u kafani, ja nikad ranije to nisam radio. Ja sam mislio da sam izgubljen potpuno. Ništa nisam znao ni da počnem ni da krenem, ali noć po noć lako se ušančeš u to društvo. Uglavnom smo svirali u kafani koja se zvala La Grotte i gde sa nekim slepim izuzetnim klaviristom Čika Balogom. I boga mi, ja sam za godinu dana zaradio Mini Moris, koji je samo Kule Aćimović, zvezdin futboler, imao. I da nije tog Mini Morisa, mnogo bi manje žena osvojio u Beogradu, kad sam se vratio nego inače. To je kratka priča zbog čega se svira u kafani, da bi se impresionirao sa nekim autom ili odelima i tako dalje. Lepši pol. Da, da, a eto, vi ste bili, evo, i na čuvenom kineskom zidu i čak ste bili u toj zemlji u kojoj, ajde da kažemo, ipak kulturološke razlike su velike, ali ste i tamo uspeli da uspete. Ima i tu jedna anegdota fantastična. Svaka od tih delegacija u to vreme dočekali su nas 10 orkestara postrojenih duž stanice. Sa svirkom, Tito je bio vrlo popularan, i onda dali se nam nekog čovjeka koji se zvao Sej, koji je znao srpski,
I onda on nas je pratio u stopu. Do spavanja, do jedemo, da imamo sve što treba. I sad mi, tamo ovi naši iz hora, bila je hor i orkestar folklora jugoslovenskog Lova Ribar. On, bravo, bravo, Slaviće, bravo. Ajde da igramo šah, ne znam da, ajde igramo šah. On počne da igra šah, 11-0 za njega. Ajde igramo košarku, to smo svi više, Kinezi nas polupaju sa 20-30 razlike. Šta god kreneš s njima, neverovatno, oni nikad nisu dopuštali da te urede, da budu prepotentni. Ali ako se uvatiš u neku igru s njima, oni izvedu elitu. To je narod koji je od uvek znao tačno da gradi svoje renome, što i dan danas radi. Oni ništa slučaj ne preduzimaju. I svaka rečenica kad te pobedim kaže, ja učim od tebe. Ja učim od vas. To je kod njih to. Jedna čudna rasa, jedna rasa koja će na kraju osvojiti svet, kao što u Svetom pismu kaže. Žuta rasa će na kraju osvojiti svet. Da, i to bez bombi. Bez ičega. Da. Mislim da je Kina čudesna jedna zemlja. Ja se više plašim Kine zbog toga što ćemo požutati izgleda svi, ali nekako gledam, nisam veći patriot od svih vas ostalih. Gledam više da to prokletstvo sa tog srpskog svađalačkog mentaliteta jednom ukinemo za uvek. Dosta nam je suprotstavljena na komšije žiki, crkve, krava i ostalo. Smanjujemo se svakim danom, to je pred našim očima. Pa, vi koji ste mlađi od mene, možete lako doživjeti da ove države nestane za nami dok ste još vi živi. A to bi bio strašan udarac za jednu rasu koja se zove Srbi i koja je, kao što vidite, pokazuje svoje psihofizičke i mentalne osobine, pre svega u sportu. Pa ko još ima Đokića ili Đokovića ili silne sportiste, izvanredne glumce, ko ume da pravi takvu dobru klopu, ko ume da ima zabavu, ko ima tako lepe žene, čovječe kao mi. Dajte više, dosta protesta, dosta svađa političkih, uzimajmo ljude koji za sebe imaju crno na belo da su pametni. A ne, ja sam pametniji od tebe. Pa to svaki misli o sebi. Prema tome, biti danas politika, to apsolutno nije nikakva zasluga političara. To je jednostavno jedna drskost koja uspeva, a kad uspe, ili zemlja u najvećem broju slučajeva, teško plaća. Zato što svi oni gledaju svoj interes, jer ko se jednom omrsi o vlast, taj se vlasti rastaje kao sa životom. I ne govorimo o današnjoj vlasti, svaka je tako. Drugo, vi znate da ne postoji zemlja koja je više ubila svojih sobstvenih careva i kraljeva Srba. Po Srba je ono samo komšiji da izgori krava i da žena ne kaže, viš kakav je ovaj komšija, ti iz šolja. Takav nam je mentalitet uz sve ostale izvanredne osobine. Mi umemo da budemo i plemeniti, i gostoljubivi, i duhoviti, i svakojaki, ali da dopustimo pre svega gde je naša slabost. Mi često se prodamo lako za novac, jer sve ove grupacije koje se zovu ili Hrvati, ili kako god hoćeš, Hercegovci, mi damo neko ime od čega postane država. Crnogorci koji su bili, što se nešće u lance vezati od Srba, to se zbježa u ove planine, ali oni su izmislili ono ne. Njegoš je napisao da ne ginemo i krv ne prolijevamo. A ovi su izbrisali da ginemo i krv prolijevamo. Sa čim? Da se tučeš sa stenama. Turci se bojali planina više nego ičega. Nikad nisu odlazili tamo. Tako opstala Crna Gora, ali srpska Crna Gora. Ona monamo da viđu Prizren i to je srpsko domaće doći, kaže kralj Nikola. Ja nisam političan. Nekog je krivo da se iskrivljava jedna etno linija koja je nekad bila za ponos i Crnogorcima, i Srbima, i Makedoncima, i svim bliskim narodima. Na kraju ne smetam, iako si Čerkez i Kinez ostali, budi čovjek,
To je jedno geslo koje treba da bude poštovano u međunarodnim odnosima i budi Srbin, ali Srbin da ne štetiš ostalim nacijama, ni na koji drugi način. Da, da, to te još više obavezuje. Da. Da. A, evo, teo sam i ovo da vas pitam, evo, kada je Tito umro, ovde ste vi da. Sa Jovankom, to je... To je, to je kad je Brenan, kad sam ja doveo Brenu u Jugoslaviju hotel, to je tolika jedan, to je opet neki moj štos izmišljeni, našao sam nešto novo od ovih kukumavki i kukanja u kojoj se pretvorila estrada, zavijanja, jednog koji je do dan danas održan, ne znam kako i zašto, napravio sam jednu ženu koja je lako nosila jedan novi stil koji jednostavno oduševljava ljudi. Da, evo, to je ovo, znači, ovo je početak. To je sam početak. Kad Lepe Brene, da. To je prvi dan u Jugoslaviji hotelu i onda je ona pevala Čačak, Čačak, koji je jednostavno pesma tralala za zabavu, a pitan koja pesma nije za zabavu. Je to neki Mozart? Bilo koja naša pesma? Nije, brate. Pesme su nešto da te razveseli, da te oduševi i da ga potrošiš kao što popiješ čokan rakije. Ali rakija mora bude dobra da te ne boli glava posle toga. Da, da. Evo je ovde te, jedna legendarna slika. To je Saša Popović. To sam ja dobio od njega lično. I nađem to sliku. Brena je bila žena koja je imala izuzetan kvalitet, da se ona nije plašila. Ona bila hrabrija od muškaraca. Šta god ona zamisli, ona će da uradi ako to ima efekta, a to je radila na jedan elegantan način. Ničega nije bilo lasivnog u tome, da ne upotrebi neki drugi izraz. Da, da, da. Ona je jednostavno bila žena iz naroda koja je uspela da osvoji svet sa tim laganim pesmicama koje su oduševljavajuće. Jeste, evo i ovde je ceo orkestar Slatki greh. To je trenutak kad sam ja dao njima ime Slatki greh, inače su bili Lira Show. Kako su se zvali? Lira Show. Lira Show. Svirali su u Brčkom i onda sam ja doveo napravio Čačak, onda se počeli se otimati od njih, ja kažem Čačak, to Lira Show ne znači ništa. Šta je to Lira? Pola Srba ne zna. Daj da mi nađemo neko ime, piše, rekao u nekom listu, čovjek mora biti grešan kad gleda ovu ženu kako peva. Rekao, daj napravimo Slatki greh. I on to prihvate i tako je izmišljen Slatki greh. Odveo sam ih onaj prvi film Tesna koža sa mojim prijateljem, pokojnim Šojićem. I znao sam posle prvog velikog uspeha sledi kazna. Jer kad daš mali poklon, možda će se uzvratiti. Kad daš neočekivano čitav život u ruke nekom i zaradu, onda očekuj samo zaborav i brisanje. Što meni apsolutno ne smeta. Znači, to vam se desilo sa... Pa evo, bilo je... Počeli smo, to nije jedna pesma, nego dan danas te moje pesme imaju milionske tiraže, recimo, Jedan dan života... Mile voli disko. Mile voli disko, sve te pesme koje su drugačije od ostalih, jednostavno. Mi, kad smo bili u Bugarskoj ili Rumuniji, pa je ono, živjela Jugoslavija, pevala 100.000 Rumuna. Jednostavno Jugoslavija zbog tih pesama bila popularna. Nikad hrvatski narod nije bio bliži srpskom i makedonski i svi ostali. Ona je bila ujedinitelj, taj repertoar ne. Međutim, postala jedna grupa vrsnih pop pevača, uobraženih, smatrujući da je to jedna lakrdija i da ćemo mi da uzmemo sve njihove koncerte, jer narod ništa drugo ne sluša. I prva stvar ukloniti njihovu vođu i glavu. I mene su skinuli glavu, ja sam napisao za Euroviziju za nju pesmu i za Miroslava Ilića, sve sam ja... Jedan dan života, pa ne znam ja, vino točim, vino ne pijem, i tako dalje. Međutim, vidim da se u organizaciji RTS, gde se odmah stvorila grupa kako smaknuti Zahara, da bi oni dočepali već popularnu Brenu.
Ja sam mislio da mi ne mogu ništa, ali sam se grdno prevario. Nema ništa slabije i budalastije od čovjeka koji smatra da je genijalan zato što je uspeo u nekoj pesmi. Ne, on je ispojedna budala i samo ako bi se udružio sa nekim ljudima, mogao je da opstane na taj način. Ja sam vidio da sam izgubio bitku zato što su jači od mene u RTS-u. Vrhuška koja je upravljala RTS-om bila njihova i Radio Beograda. I mene su jednostavno potisnuli, ali nisu me nikako istisnuli u kraju. Natrali smo da pišem klasičnu muziku, gde sam ja napravio najveći uspeh u svom životu i životu ove zemlje, koji se dugo sakriva, a to je otvaranje olimpijade sa klasičnim delima klasične muzike, koja je oduševila Rusiju, nazvali me srpski Geršvin, a ovde ne mogu da je prikažem, jer posti Zahar. Da ne smetam možda pokojnom Mozartu ili nekom drugom. Evo, to je, evo, mogu sad gledalci da vide. To je dobio Vuk Karadžić, ja i Nikolić. Ovo je nagrada, piše... Blagodaran Srpske Ruske akademije nauka. Ruska akademija nauka i tako dalje, institut za geohemiju i analitičku da, hemiju. Da, to koje to, on izdaje povijed. Da, i tako dalje, kaže... kaže, kompozitoru Milutinu Popoviću Zaharu, dodeljuje ovu nagradu kao znak velike zahvalnosti, između ostalog i jeste vi akademik Srpske akademije inovativnih nauka. Tako je. Za veliki doprinos muzici i razvoju srpsko-ruske saradnje na polju društvenih inovacija i čuvanju i zaštiti odnosa, odnosno tradicije. Da. Ja. Tako da su oni vama ovo dodelili, dakle, za 1998. godinu. Nikada nisam uspio taj koncert da priredim u Beogradu, iako se ovde svakojaki koncert izvođeni, pa i sumnjivih narodnjačkih u kolarcu nekih prezentacija, a drugo da ne govorim da sam ja svakom pevaču, recimo, Tomi Zdravkoviću koji je rekao da pesma Čekaj me, koja je prevod prepev sa ruskog jezika koji sam je komponuo, njegova najbolja pesma po njegovim rečima, pred smrt. Da. Evo i ovde. Deputat ruski. Imam jednu Šojgu pesmu zahvalnosti. Jednostavno, ja ne mogu to da razumem uopšte. Čega se oni plaše, pa ja sam već star čovjek šta imam. Ja više da se borim sa omladincima. Dajte omladinu neka prati tragove one, ne samo moje, nego svih uspelih ljudi. Ima tu, u Srbiji je puno uspešnih kompozitora, odličnih pevača. Pa nemojte prikazivati najgoru vrstu interpretacija i vrlo sumnjivih pevača, kad imamo hrpu vanredno dobrih glasova i novih muzičara, stvaralaca iz svih domena. Sve se kod nas razvija u dobrom pravcu, i sport i druge neke stvari, matematičke, ne znam ja, pobede i tako dalje. Jednostavno ova muzika za opštu upotrebu ostala je na primitivnom nivou, po meni, što je vrlo teško. Da, evo ovde se čak i govori, kaže, Komitet turizma i sporta gospodarstvene dume odobrava i podržava organizaciju koncerta simfonijske muzike koju je osmislio kompozitor Milutin Popović, piše u zagradi Republika Srbija, 10. jula 1998. godine u sali Doma Saveza. I onda kaže i tako dalje, Komitet kulture praviteljstva Moskve uključio i sebe da pomogne organizaciju kulturnog programa svetskih omladinskih igara, odnosno olimpijade, tu je potpisan predsednik tog komiteta, deputat Šipov. A sad tražim od vas, koji ste vanredan poznavalac i to vrlo univerzalan svih stvari i dešavanja, da mi odgovorite jedno pitanje koje mene ne tišti uopšte toliko. Ja imam koliko mi treba za život. Ja sam 11 puta nominovan kao prvi za nacionalnu penziju. Jer sve jugoslovenske i srpske pesme Rodoljube sam ja napravio. Vidovdan, Živela Jugoslavija,
Hej Jugosloveni, od Vardara, pa Triglava, pa ne znam šta nisam Simonina. Vi ste, evo samo izvinite što vas prekidam, sad sam se setio, vi ste hteli kada je 2003. ova država promenila ime u Srbije i Crna Gora, da se napravi himna, da se ne bi više koristila himna Hej Sloveni. Tako je, napravili himnu Srbije i Crne Gore. Jeste. I to je primljeno, bilo i nikad realizovano. Da, i niko nije hteo uopšte da to uradi, jer nikom nije bio u interesu da opstane uopšte ta zajednička država. Jedno pitanje, smem li? Kako vi razumete ovo raslojavanje jedno umesto da se ujedini sav srpski živalj, srpska plemena, ajde recimo tako, Crna Gora, deo Makedonije, deo... Mi se sve više raslojavamo, nema druge nego neko sa strane zaboje podavno određene zlu krve među nas, tako da se meni čini da se mi to pijemo ko led, kao nacije. Pa evo, da, pa vi se sećate, nažalost, kao i mnogi naši gledaoci, ne ovi mlađi, rata kada je počeo, da se odjednom govorilo bosanski Srbi, hrvatski Srbi, sad se govori crnogorski Srbi, sad se govori kosovski Srbi, evo, tako se izveštava Kosovo kad se pominje Srbi, ne kaže se Srbi, nego kosovski i tako dalje. I bukvalno se pravi jedna segregacija unutar jednog naroda, kojom se zapravo taj narod seče, ali ne samo na taj način, teritorijalno već i crkveno, pa se pravi crnogorska crkva, onda pravi se hrvatska pravoslavna crkva, pa bosanska, pa sad će verovatno i kosovska, i tako dalje, gde se u stvari jedan narod u potpunosti razbija i kida sve veze sa svojim zajedničkim poreklom. Jeste vi svesni šta ste sad rekli? Ne, što mislite? Nego najistinitiju stvar koju prečutkuju mnogi. Vi ste u ovih 5 minuta rekli suštinu naše tragedije. Izrekli. Ja vam na tom čestitam, zaista, ja to ne bih mogao na taj način, rekli ste tačno ono što treba. Neverovatno je da čoveče Sveti Sava u Grblju rođen tamo, da su svi naši carevi došli sa Skadarskog onog dela, da se jednostavno, prvo se Makedonija, pa Severna Makedonija, pa Južna Makedonija, pa Južna Srbija, pa Slavonija, pa sad će Vojvodina. Pa dokle ćemo stopiti, čoveče Boži? Kao led u Africi. Rekli ste umesto mene, a u ime svih, ono što je, mislim, za ovu emisiju najbolji završetak. Da. Da, jeste. Ja sam hteo samo još par pitanja, ako imamo vremena, samo da vas pitam ovo. Hteo sam da vas pitam, kontroverzna priča, naravno, koja je, nama je nesporna, ali evo, za nju samu, za Doris Dragović. Pesma Hej Jugosloveni, gde ona peva Jugosloveni, a ne Jugoslaveni. Tačno. Ona je Crnogorka, prvo, to da znate. Da, pa Dragović iz nas, da. Drugo, to je žena koja je mene izuzetno cenila, peva Santa Maria della Salute, pesmu koja je antikatoliško... Apsolutno. Potpuno. Tako da, ona dosta hrabrosti u tom Splitu koji je dosta šovinistički glas od srpskog grada, gde su Hajduk osnovali Srbi iz Praga. Pretvoren u šovinistički grad, gori nego i jedan. Možda je Zagreb samo gori, jer od toga nema ništa. Ja ne znam šta treba Hrvatima uopšte. Pa šta ti smeta? Budi Hrvat, budi Čerkez ako hoćeš, čoveče. Ali ona je 3 godine nakon te pesme pevala Danke Deutschland. Da. Što pokazuje o čvrstini njenog karaktera. Ali to, o tom potom, ova pesma je zapamćena, Hej Jugosloveni ostaće, ako je pametno da se ponosi s njom kad tad, jer sve mislim, ako Bog postoji, a postoji, pravda mora na kraju da triumfuje, ajde da se nadamo, iako ne bude tako za naših života. Da, evo za kraj jedna slika.
jedna slika gde se vidi, pa ovo su neke nagrade. Pa to ne su nagrade, to su milionski tiraži. Ja imam u inostranstvu toliko, ja sad pitam vaše saradnike ovde, na koji način da se izborim sa plagiranjem mojih pesama i zarade na mojim pesmama, koji ljudi coverima i nekim drugim stvarima emituju nemilosrdno sad. Ali vrlo im je teško da ode, uvek ćete naći neko ko će da kada, ma mani Zahara, ma šta on to? To kad se mi kaže, ma pusti njega, znači, pusti njega, uvedi mene, brate. O tome se radi. Ne znam otkud nam ta osobina, ono komši Žiki, da ga crkne krava, ali ona istinita. Ipak, živeće ovaj narod, ja Srbiju ne mogu da prestanem da volim. Bio sam dana u pesme, nekoliko sam divnih stvari napisao i o Jokiću, i o Đokoviću, i o svima. Ostajem zaljubljenik u Srbiju, u njenu istoriju, u njena stradanja pre svega, zabrinut za njenu sudbinu i ponosan na generacije u kojima uvek izađe poneki heroj, da li u sportu, da li u ratu, da li u nauci. Pa kažemo, Tesla, Đoković, Đoker, Đokić, Milanković, Cvić, ajde moj pradeda i tako dalje. I na kraju Vuk Karadžić koji je izjavio jednu stvar, najviše se kaže ponosim time što je srpski jezik konačno u Evropi priznat. I onda da završimo svojim, ja bih vas molio, kad su Bernardaš, otvorili testament Bernarda Šova, čuvenog, plemenitog i velikog pisca i publicistu u Engleskoj i filozofa, u jednom redu je stajalo, ispunite mi zadnju moju želju, učinite da srpski pravopis bude engleski, odnosno da engleski bude kao srpski pravopis, to će mi biti najveća nagrada na proučavanju jezika u kojem je srpski broj 1. I to su njegove reči, to ne može da se opovrne. Ali oni će i dalje taj dream dremati, što bi se rekao. Pa nek sanjaju, šta da radim. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Ja se nadam, možda smo preterivali, ali mi smo rodoljubi, volimo se.